Došli u naš novi video. Kao što vidite, dragi naši, ja tu na stolu imam jedan printer koji se zove HP Keep It Simple Deskjet 2720M. Eto, dragi naši, kako smo mi veliki youtuberi i kako nama sad već trebaju stvari za bolju reklamaciju našeg kanala i Instagram profila. Naravno, ovaj put prije par godina, zapravo prije 3 godine nismo razmišljali da ćemo otići toliko daleko i drago mi je radi toga. Ali to je prije svega zaslužnava tu cura koja se puno zalaže u našem zajedničkom kanalu i koja stvarno daje sve od sebe da vide i budu što uspješniji i što bolji. Da nje nema, ne bi kanal bio takav kakav je. Zato lijepo dođite na naš kanal, vidite ko smo, šta smo, što radimo naše slobodno vrijeme. A kao što je Gordana u prvih 30 sekundi najavila, kupljen je printer zato da možemo printati neke stvari za naš kanal, za prebacivanje nekih knjiga, nekih podsjetnice, nešto u 3D format ili digitalni svijet, što, kao što je video. I evo, Gordana je već lagano krenula i izvadila je uputstva. Prve... Znači, uputstva su tu, znači ovo su da, na više jezika, kao što znate. Evo, sa svim dobivate uputstva, pa tako i s tim. Dakle, i nekakvu garanciju. Dobro, da sad, evo, tu su boje. Idemo. Boje. Dakle, kao što smo rekli, dobili smo uz printer i boje. Tako. Jednu patronu u boji, drugu patronu vjerojatno crno-bijelu. Gordon malo će ispraviti. Jedna varijanta je u boji, a druga je crna. Dobili smo jedan kabel, naravno, to bez toga se ne mre. I dobili smo kabel koji povezuje printer sa laptopom, računalom. Evo ovako, ovo vam ovako izgleda, zapravo to je ovako izgleda. Evo vidite ovako. E sad ćemo mi ćemo ga polako ovako prvo za ovim... Čekaj, polako da možeš. Mogu. Ajde, ja prvo skutio lagano. Dobro. Dobro ja. Kako primim, on ima svoje... Ja. Polako. Držače. Svoje se teško vade, bajde da idem. Da, čekaj. Malo ga poletim. On je naopak. I naopak, da. On je ovak ide. On ide ovak, sad ide prema meni van glavom, ali dobro, bolje i to nego da ga na kraju nastradamo. Dobro. I sve bez veze napravimo. Evo ga. Evo ga. Pa nije noga. Pa. Ja sam vidio kako na kuće, ja vam je ovako. Epa! Epa je. E, tako. Evo ga. Ovo se može staviti sa strane. Dakle, ovako. Eto, ovako ćemo mi sad njega... Ja spakirat ili je on u najlonu. Čekaj, se malo udavim. Ja smijem bušit. Ovako to ide kao... Čekaj sam malo... Ne, to je... Onda ispod najlona ne je treba. Dobro. Dobro, okej. Tako. Čekaj malo sad imamo nešto. Zapravo sam po sebi nije toliko... A, kutija je ogromna. Teža.
Evo ga, kao što vidite, mi smo ga rastvorili i raspakirali, iščeprkali i... Da, mi je bio koji sam ja se skinu. Da, evo ga, mi imamo, znači ovako. Skener. Skener. Da, okrenemo prvo. Okrenemo. Imamo skener. Dobro. Na gornjem dijelu skener. Utar za papir. Utar za papir i izlaz za papir. Papir. I sad ćemo ga probati spojiti. Samo znači... malo. Tu čekaj, imamo... Čekaj. Tu se pali, evo ga. A zar stvar? Kad ćeš ga upali kad njih nastruji. Aha. Ovako, okay. Sad ćemo mi vidjeti šta ide. Čekaj, ja moramo naći. Da se pali na... Ne, strujica. Ovako. Treba će ti tamo kabel spoji ga. Da vidim sad ništa ima. A, di je onaj kaj smo dobili snimbu od njega? Ne, treba ti kabel prođeći na dobili. Pa da, ali što će uključiti prođeći ovoga? Pa tamo ti... Ovaj kabel crni koji je njegov. Trebamo ga spojiti da bi ga mogli uključiti u struju. Pazi da ti ne pukne, da nešto ne strgaš. Nešto, Isuse, kaj je to duboko. Ko ovaj... Ko magnet. Dobro, idu patrone. Gdje idu patrone? Majke ti. Gdje idu patrone? Prilično kratki kabel. Patrone. Tu ide, on čekaj, tu ide. Da, svarno. Tu ide. Čekaj malo. Čekaj. A najveći dio je... Čekaj sam da sam... Da mi nema da prkava da mi... Čekaj. Kaj bi ovo... Kaj bi to bila greška neka neka... Čekaj malo. Čekaj. Samo ovak ćemo mi njega vidjeti malo. Ovak nećemo na silu. On ima tu malo... Nekve značajke, joj, ne, joj. Crni lajbek moj. Hvala i onda. Čekaj. Evo ga. Dobro. Sad. Sad čekaj, prvo kabel. Aj tamo uštekaj ti s ove jedne strane. Ja ću ovaj dio uštekat. Čekaj. Aha, on ima ove male, aha, on ima koji ovaj moj prijašnji. Tako. Aha, on ima koji moj prijašnji. I sad kad on krene. Ima koji ovaj moj prijašnji, da će ima, da kad on počne radit. Koji se uzeti, boji ili? Jedno i drugo. Dobro. Sad, znači, mi ćemo njega sad, kako kažu... Moramo vidjeti gdje su... Ne, znam ja. ...metala za patrone. Ne znam, sad samo ga trebamo upaliti. Ja prijatelj, ali ti meni moraš dati izlazno. A ti mi ne daješ, ali? Dobro, čekaj, ti. Sad je pa je. Evo ga. Sada ja moram uloviti.
javljati da se moraš Bluetoothom spojiti. Ovom jarcem. Ne Bluetoothom, nego... Da, to je ono što sam ti ja rekao, ali moramo boje prvo ubaciti. Znam. Ali Wi-Fi. Ti javljaš da se moraš spojiti. E sad ću ja... E da, da još jedan put kažemo da pisač ima svoju aplikaciju koja se zove HP Smart. Aha, je stvarno. Jo, ne mene budale, ja nisam ovo skinio. Početak rada. Preko Wi-Fi-a nastavi. Pisač postavi toke na svom mobilnom uređaju. Uključite dozvolu za svaki uređaj, obazivite svaki dobro. Nastavi. Je li ide? Da, trebamo internetsku vezu, ali zašto kad... Zek ti ovo tanko... Isuse Bože. Aha. Wi-Fi. Traži. Wi-Fi traži, samo malo HP setup. Čete, evo ga. Naše je bez. 2.7, samo malo da vidim. 2.7, 2.7. Da, to je 2.7. 2.0 meni se čini. 2.7, 2.0, jel? Jedno. Meni, čekaj, piše ovako. 2.7.0.0.E. Bi trebalo pisati da vidimo. Da li će ga prepoznati internet veza? Internet veza nije sigurno. Nije to tek. Ne pod spajanjem, ne želim spojiti jer nije sigurna mreža i nije ga prepoznao dobro. Čekaj, to je nekakav barkod. Mi imamo svoj barkod da bi ga preko barkoda u... Barkod sam ja negdje vidio, ne znam di. On treba preko ovako. A kaj ne ide preko ovako? Samo malo da vidimo, pokušaj ponovno. Da. Šta, treba Wi-Fi? Priprema pisača putem Wi-Fi mreže. Zašto? Zašto? Ljudeki, mi se... U redu. Nastavim. Pa dobro. Sad ćemo mi vidjeti tamo. Da sve tu snimimo. Wi-Fi. Ček da ja pročitam ipak upute, da ja ne bi nešto za... Evo ti, spuštena ti je Wi-Fi mreža. Spuštena ti je Wi-Fi mreža. Čekaj malo, da te sad... Ok. Series, zašto ovo ne... Ma. Zašto ga sad ne želi doći? Da pokušam preko ovo gotovo. Bluetooth, da vidimo da će se preko Bluetootha htje spojiti. Da, skeniraj. Kao je, nema upute na hrvatskom. Pa ne znam. Daj mi
Čovječe, šta je ovo? Pa nema uputa na hrvatskom jeziku. Nema. Ima. Osma strana. Priključite i uključite pisač, dobro. Instalirajte obvezan software HP Smart. Sve mjesta 123.hp.com ili trgovine aplikacijama na računalo ili mobilni uređaj. Jesam, to jesam napravila. Dakle. Okej, okay, ali zašto ga ne prepoznaje? Dobro, ti makni. Sem. Facebook. Da vidimo. Dobro, to jesam. Okej, okay. Dalje da vidimo što trebamo. Uključi ga u struju, okej. Okay. Slijedite upute u aplikaciji Smart da biste povezali pisac s mrežom. Aktivirali HP Plus značajke. Aha, ipak treba biti... Ako pisač povezujete sa Wi-Fi mrežom računalo ili mobilno uređaj, mora tijekom postavljanja biti u blizini pisača. Upute za otklanjanje problema s Wi-Fi mrežom savijete, potražite u referentnom priručniku. Ok. E sada vidim. Da li će ga htjeti prepoznat? Nastavi. Dopusti. U redu. Pri upotrebi aplikacije. Evo, draga, skener radi. Radi, samo malo da tražim je pisača, samo tren. Da vidim hoće li. Evo ti fotokopije. Jel vidje šta je to, zašto moj, ok, nastavi, aha, čekaj. Printer je odradio svoj okay. Zadatak, znači uspjeli smo isprintati ono što smo mi tražili. Da vidimo ovo, joj ba, opet direkt, čekaj malo. Kako nije, na koji ti je onda? Pa mislim da treba sa laptopom, je tako? Ali piše da se može i preko... Slijedite upute u aplikaciji da povezali s pisač, aktivirali značajke, pisač povezite računalo ili mobilni uređaj. Moraju tijekom postavljanja biti u blizini, pa je, u blizini pisača, ali zašto ga on ne nalazi? Pa ne trebaš u panu. Ja si skinula Bluetooth. A znam. Povezano. Znači.
Zašto ovo, kak se ovo čudo zove? HP, nešto, nešto. Daj mi kutiju da vidimo, desk. A meni stalno baca na nešto sasvim deseto. Na šta? Deskjet 277S nešto. Meni ga ne prepoznaje telefon. A zašto mi vidi? Pa ne znam, evo vidiš. Da vidim. To je 270, ne? 270, ali e, ovdje ti je S. I to ne povezuje, viš da ne prepoznaje, traži me lozinku. Pa dobro, dam lozinku. Gdje sam, koja je lozinka? Probaj na 1, 2, 3, 4. Neću da ga ne zblokiram. Ne možeš ga ljubica zblokirat, probaj ga na 1, 2, 3, 4, čekaj. Nema lozinke tu. Čekaj malo, samo malo. Da možda čak i ime, samo malo. Se može, stvarno on ima lozinku. A majko ti tvoj. Stvarno on lozinku ima, a majko. Da vidimo gdje ima lozinku sad, no? Majko, pa koja ti je lozinka, brate? Nema, čekaj malo da vidim. Stvarno ono. Ja mislila ti mene zafrkavaš, on fakat ima lozinka. Da. Bona bre srpski, hoćeš da bre? Nemamo, lozinke nemamo. Sad te lijepo možemo slikati. Rim. Smirno. Znači ćemo mi lozinku, samo sekunda. Hvala. Samo ovo. I samo ovo. Nemoj, blokirat ćeš ga. Ne, ne mogu ga ljube izblokirat kad ne mogu ući unutra. Razumiješ? Pa nemoj bez veze tipkati. Spajanje. HP, da znam. Pa znam, što se smrtne. Nije, to ti je web stranica na kojoj tražiš ovo što sam ja skinula. O njega, Isusa Bože, pa koja to radi? Smart software, ok. Ok. Palimo, dobro, palimo. Lijepili smo to. Koja je lozinka moja? Krenu kad više. Kako mogu da bila vratiti? Ne znam, ne možemo...
se baviš. Da ima, da printer ima login koje, pa to svijet nije vidio. Pa dobro, budemo našli, ne, čekaj. A čekaj, kaj piše za... Gdje je tu hrvatski? Gdje je tu hrvatski? Na osmoj stranici. A gdje su tu? Ne vidim, hrvatski. Na osmoj stranici, Bože, što je ovo? Pa piše ti, gledaj. Tu sve ti piše. Ali ja to ne znam čitat. To je to. Ovo da ga raspakiramo. Instalirajte obvezan software, HP Smart, web mjesta ili trgovina aplikacijama na računalo ili mobilni uređaj. Dobro, to jesam. Ali ja ne znam jel mu treba. Slijedite upute u aplikaciji HP Smart da biste se povezali pisat s mrežom, aktivirali HP Plus, znači kako pisat povezati s Wi-Fi mrežom, računalo ili mobilni uređaj moraju tijekom postavljanja biti u blizini pisača. Dobro. Upute za otklanjanje problema s Wi-Fi mrežom savjete potražite u referentnom priručniku. Čestam da neke vidim. Ovo je fotokopija. Ajde, da mi je ne možda. Ajde, čekom. To nema što je primita fotokopija. To se sad gasi, sad ne znaš ono što mi daje rada. Ja ne znam gdje pod kaj. Ja probaš od 1 do 9 lupit. Ma je, neću... A riba ne znam, kad nema nigdje na lozinke, u tome je što? Ne znam, nema lozinke. Razumiješ? Čekaj da pronađemo. Kužiš, to... Na web mjestu s koje daju. Ne znam. Možda od 1 do 9, pa onda poslije u aplikaciju. Samo malo i nešto. Zvrniš. To. Aha, evo ga, ja sam nešto krivo prvo pritisla pa je ispalo samo malo. Da trebam pogledat sad. Pretraživanje, pogledajte je li pisač priključen na napajanje i uključen. Ili povezan s internetom i Wi-Fi mrežom ili interneta putem kabla. Provjerite li vaš telefon povezan s istom mrežom kao i pisač. Da vidimo. Samo tren. Da vidimo. Opet je glasno. Da vidimo, hoću li ga sad pronaći. Traži lozinku, ne znam šta da radim. Stisni od 1 do 9 da vidimo kaj će biti. Ništa
to piše automatski, nema ništa. 3 milijana djed, može to biti. Idem ja tražiti preko interneta što nas... Preko web stranice njihove. 1, 2, 3 kp.com. Točka kp.com. Aha, reject all. Ok, otvori. Popis podržavi se. Moraš pogledat, možda bi ima šta ja da me sam da poslije rita. Nije svi da vidim. Ako je vaš pro... Ne, što ja volim kad meni neko stisne ovo riječi. Jebi se. No, fino. A da imaš i hrvatski, da je. Početak rada. Wi-Fi. Wi-Fi, da. Nastavi. On je priključen. Ovo treba pritisnut i valjda držat. Traženje pisača, da vidimo. Vidiš kako je ono? Moje pisača nema na popisu. Kak nema? A čekaj malo. Tebe treba... E pa to je to. Čekaj malo, kak sad? Pričekaj da da gumb. Se uključi VTBR, zatim otpustite gumb i žarulica vežične vezane za svjetliče plavo. Pričekajte jednu minutu, zatvorite pa ponovo otvorite HP Smart, a zatim se ponovo pokušajte povezati. Evo samo malo, traži pisač. Jesi čula kaj piše? Jesam, pokušaj ponovno, samo malo. A tu nema nigdje kužiš da je on povezan PIN. I kaži upute da vidimo što piše. Ako softver ne može pronaći pisač, možda je isteklo vremenskog ograničenja, znači nada dobro. Ili posjetiti HP-ovu podršku i potražiti sve unutar pisača. Provjeriti ili računalo, je li se za ovo računalo uključen Wi-Fi. Dobro. Ok, idem ponovno izaći. Da vidimo. Mislim da se moram prijaviti sa mom HP-ova podrška za Android. Ajde do jarca. Skener radi, to je najbitnije. Android. Prevedi. Rješavanje problema s prijavom aplikacije HP Smart ili stvari ne računa na Android uređaju. Aha, treba se stvoriti račun.
da bi se moglo prijaviti. Stoji račun da imaš. Pa da. Isto koji za grijalicu, kad smo imali radi onog printera. Da, da. Joj, šta ćemo sad? Šta? Već imate HP-o račun prijava, nemam. Trebam stvoriti račun, znači ime i prezime, na koga ćemo? Ma tak, sve jedno. Na Bartolu baricu. Tak, sve jedno. Lijep mi, Dražen i Gordana. Ne može, moraš ime i prezime i moraš... Ma, ako da je to, oni gledaju Bog. Pa gledaju, da. No, da, gledaj, gdje je to prijavljeno. To ti je spremljeno samo u telefonu. Mi ide to na vanjsko tržište. Kužiš. Ako se prijavljam preko svoga, trebam svoju mail adresu staviti. Pa mesni naši zajedničko. Gordana.draža0 i trkiš. Pa ja imam na Xiaomi Gordana i Draža. Gordana i Dražen, Dražen i Gordana. Broj mobitela treba. Koja je uopće lozinka bila, ne vem pojma. Broj mobitela treba. Da. Kako će se prijaviti? Znam normalno. Jesu, pa evo, trebaš stvoriti novi račun. Pa ne, znam, ali daš broj mobitela. Tu stavim nas dvoje, dva. Da se ne budemo više. Dobro, printanje ide, to je okej. To je sve super. Da, i treba jedno veliko slovo biti. Dobro, da, kaj se nam jedno? Veliko ću nastaviti nas. Okej. Okay. I jedan posebni znak. Biće postotak. E, sad je sve dobro. Nas to... dvoje 2%. Da. Onda metni 100%. Da, malo glupo ali. Bože. 100%, 50%, 50%. Hrvatska stvori račun. Ne, ime i prezime mora biti. A dobro, metno Draža Nikita, ajde. Ajde već. Ja. Ili Gordana Mihalković, tako se. Ali budem. Dalje. Ok, ovo zatvorim. Ili? Vrit. Čekaj. Ok, idi dalje. Kaj nećeš? Potvrdi. I sad ti zalazim na mail. Na dvojku. Na nula. Ako sam već nula. Jesam. Potvrdi. Šesterozamenkasti kod moramo unesti. Dobro. Koji mi još nije došao, bajdje. Odi, tu stisni. Je. Dobro. Odi na mail. Evo ga upravo stiže. Je. Koji si sad tipak? Otvori mail, bit će ti. Jaca. Potvrdi, gore. Potvrdi. Je, broj sad nisam upisala. Nisam ga ne moraš. Sad ćemo vidjeti. Znači je potvrđen. Okej. Okay. Vratite se u aplikaciju. Citnjale tri crtice. Mm.
Gdje mi je sad? HP Smart. Nastavi. Nastavi. Znači tamo je na račun. Sad bi valjda trebalo biti sve u redu. Ne trebalo bi da se zakonom. Prožvačem? Ja mislim da je. Da biste vidjeli, tamo je pregled i ispis. Dobro. Skeniranje to i skeniranje pisač. Dobro, ajde račun še mi. Račun sam, nešto smo dobili, upravljanje HP-ovim računom, moji pisači. U redu. Kužim, kaj je sad? Onda dodaj prvi, dodaj početak rada. Dodaj pisač, ali tako? Da. Sad bi ga trebalo prepoznat. Postavljanje novog pisača. Preko ovog jarca Wi-Fi-a. Dobro, čekajmo. Ovo ne mogu drugačije. Opet nije. Čekaj, moraš ovako. Što ću ti dati papir? Kaj je bilo? Neće me spojiti. Uključite pisač. Aha, isključite pa ponovno uključite pisač. Aha, ovako mora se. Kje ste? Dobro. Mislim da ti je sad isključeno na displeju kašu. Dobro. Sad ćemo probati. Pronađi moj pisač. Čekaj, stavljamo. Nije još upaljen. Aha, sad je ugašen, dobro. Aha, sad treba sve zasvijetliti, onda se upali. Čekaj. Treba bi. Kaj sad? Ne može ga naći gotovo. Samo ono, bez. Može ga naći, samo treba još prokužit kako on ide. No. I ponovno odaberete resetiranje. Odaberite pokušaj ponovno kada je pisač u načinu za postavljanje Wi-Fi veze. Sad smo ga upali. Pokušaj ponovno. Da vidimo da li će pronaći. Nema ga. Čekaj. Sad probaj. Sad je Wi-Fi upali. Pa dobro, da, ali tražimo vaš pisač, nema nikakvog. Kaj sad? Izbije me. Potraži pisač, da vidimo. Uređaj HP Smart upotrijebit će... Evo ga, našla sam ga. Da. Spojeno. Prošao je. Ovo je prvi. Trenutno ne možemo postaviti pisač pomoću vašeg mobilnog uređaja. Možete ga postaviti s Mac ili računalom sa sustavom Windows na web mjestu. E pa ti si stvarno blesan. Kako ne bi imao? Izađi i postavljaj. Ispostavljaj, izađi da vidim. Izbacio me. Da vidimo. Dodaj pisač. Ha, kak nema kad ga je našao? Čekaj, sad ćemo vidjeti. Aha, 2/2, znači sad ga tek. Nema papira, stavi papir. No, nema. Završetak postavljanja, evo ga. Obrada. Ono si nakrivo, neće si stavio. Ne. Pritisni. Koju? Trepereći gumb informacije. Hvala vam što čekate. Ma ja si bezobrazan.
Možda da mi daš jednu pivu, nego hvala što ne čekam. Sad bi trebalo valjda biti se u redu, valjda smo sad sve pratili. Prihvati sve, ajde. Aha, jesmo. Dobili smo ga. Nastavi. Sad ćemo mi pričati. Samo malo. Nemoj aktivirati HP, da nastavi, normalno nastavi. Aktivirajte HP plus. Značaj kup... Kaj se? Što traži ga sad? Čekam. Blenda ga, da, blenda ga. Eto, dragi ljudi, moj malo je problematik printerom, ali ipak mi se snalazimo, ipak je to nama prvi put da se tako s nečim zabavljamo. Kao što vidite, i dalje ga tražim. No, da, mora. Aktiviraju značajku. Pa traže. Čekaj, ne bi ništa stiskat dok ti ne da nekakvu uputu. Ja vidiš za svijetlje. Ne znam da vam to što pomogu. Svijetlje da joj pripremi, svijetlje narančasta boja. Ali ne znam ti ima ove tri baterije, znači ti svala te dva patrona. Nemoj opet ćeš mu morat se iz početka radit. Ono. A jedva smo ga sredili. Sredili ga ili ne sredili. Da vidim šta će se dogoditi ako duže držim. Ništa, ugasit ću ga. A kaj ti sad izvodiš? Ja ne znam, ti se stisla. Ja nisam niš. E pa ne kužim te sad baš ništa. Sad ćeš Boga mi vidjet. Pisač nije moguće registrirati na račun. Da pusti postavljanje. Ajd spat. Tak. Da vidimo šta se dešava sad s tobom. Evo ovo su valjda za glupe ljude. Da. Valjda. Prihvati sve. Nastavi. E sad pusti ovoga da on upali. Aktiviramo podršku. Pusti da je on aktivira. Da.
da bi oni baš bio toliko zezno. Meni to izgleda kada pisaš, mora biti na internetu, ali kako? Da, vidimo, kaj on ti nije. Ir. Zašto ir? Ne znam, ne znam da povećam, ne znam. Nije mi jedno. Zašto bi se izbacila? Bi lijepo... Piše povezano putem aplikacije PSmart. A ne znam, gledaj, ono... No, ne znam kaj bi ti to sad više rekao. Izađe iz postavljanja, kad ga zatvorite, postavljanje može nastaviti poslije... Čekaj, izađe potpuno iz postavljanja, da vidimo što je... Da vidimo da li će šta... Da vidimo. Stavi list nekakav unutra. Šta mi nisi da radimo, da dao list? Šta imaš za kopiranje? Šta imam za kopiranje? Za printanje zapravo. Nemam niš. A šta bih htjela neke printati? Kaj? Pa dobro, šta god. Samo da bude ispis dokumenta. Evo, i kada ga skeniram, kada? Da. Postavljanje dovršenje, počnemo s ispisom. Onda ajde. Počne s ispisom. Kaj? Kaj? Ispisalo ti je. Šta si stavio, to ti je ispisalo. Ja nisam ništa stavio. Kaj bi to? To što si ispisalo. Ali ovo nije ovog. Viš, ja sam ovo ovako stavio. Pa to ti je onda... To valjda ispisao. Otkud? Stavio ovaj jedan gore papir. Ili gdje već, gdje se... Ispisuju dokumenti. Ovo ti se skenira, ja mislim. Da, ali ovo ne možeš... Kaj sam? Čekaj, kak se ovo? Ne, ovo... Čekaj, Ovo ovako. Ovo ti je printer, a ovo ti je valjda skener. Gore. Da, kaj trebaš ti? Samo skener, samo printer trebam. Pa on... Da ispišem dokumenat. Eto ga. Ono, ko da je ono? Ajde! Ispis dokumenta. Ajde. Čekaj. Preskoči ispis stranice, daj da vidimo to. Dobro? Pošalji vezu. Neću.
Gotovo. Neću to. Veza je poslana. Ne želim to. Zašto mi nećeš? Pa ne znam, ljube, ne znam. Ne znam, treba šta u laptopu. S laptopom iskomunicirati. Ja ovo nisam imali ne počiniti. Prihvati sve. Nastavi. Nastavi. Ovo smo meni začini imali. Aktiviramo. HP pisač. To je ovaj plus. Aha, on ga valja sam mora naći. A valj, da. Ne bi... Ne, gasiš Wi-Fi. Čekaj. Nije mi jasno. Ono, jednostavno. Dobro, skener radi, to je okej. Kaže, gdje, šta bi ja morao na mobitelu? A ti ja njemu pustiti internetom. Potrošit će mi sam internet. Pa kad nisi na mom Wi-Fi. Ne, jer je isključio automatski. On? Da. A mamu će na njegu. Pa moj Wi-Fi upali. Pa znam, ali... A onda ga upali moj. Zato... Neće, onda će mi izbaciti pisač. Jedan može biti na ovome, jedan samo dok se postavlja može biti na... A jesmo ga i mi oprskali. Ne znam. Jebe ti, zašto nećeš? Nema lupa, nije ti mobil da kriv gore na. Nemoj, sad ga pokušavam ispisat. To je kao okej. Okay. Pa mi... Zašto se ti čekam. Ne pališ? Samo čekam. Informacije, evo sad informacije se popalile, zašto? Čekaj sad se, da vidimo. Kaj sad informacije hoću? Ništa. Ma ne. Ja ne znam ku... Čekaj malo, krećaci, mobilni faks. Skeniranje kamerom, pomoć i podrška, ispis dokumenata, da ajde. Vidimo. Moja fotografija ispis, ajde. Galerija, samo jednom. Šta? Zašto nećeš? Samo jednom. Šta da stisnem? Bilo kaj, bilo kakvu fotku. Da vidimo. Ispis. Nastavi. Nastavi. Čijebem ti mater. Uvijek, dobro. HP Print Service plugin. Dodatnu aplikaciju traže da instaliram. Dodatak omogućuje ispis vaših aplikacija. Da. Za HP pisače. Pa onda probaj. Pa ćemo vidjeti. Za fotografije mi obične dokumente trebali. Samo. A čekaj, sad ćemo vidjeti. No da. Taj plus.
Ne znam, ja kažem ne znam. Ovo je baš čudno. A mi opet nije jasno da on bi trebao sam automatski instant link otvori. Pape plus. Ne znam što uopće trebam stisnut. Stisnemo jedno i drugo da se komba šta da. Aha, da. To je to onda. Sad ćemo vidjeti, ću gleda. Draftat. Open. Open. I sad vidimo. Ispis. Da vidimo. Processing, mislim da bi trebalo. Da da konta. Opet izmiješaj, ovo je majko mila. Aha. A čuj, to ti je tak, to ti je život. A me da je srodi bolje. Pripiše porad, printer status. Printer problem. Unable communicate tiger. Ajde spat. Onda se mi tu događa. Isto vraćenje se šiba. Onda od ovog nema nikakvog. Sranje. Sad pak napravim. Čekaj, ne znam. Čekaj, kaj sad ti radiš pak ne kužim? A ne, ja ne radim. Čekaj, sad ću ja probat ponovno u aplikaciju uć. Ne. U ovu drugu aplikaciju. Pregled. Da vidimo ispis dokumenata. Šta će biti? Nema ništa. Ma bilo kaj stisni. Pa čekaj da vidimo. Nema stav. Dokumenti. Download. Eto, to stisnemo. Kaj to opće je, nekakav račun? Da. Ispis. O da, i opet taj plugin je. Gle, sad se priključio. Odi spat. Ko? Pa... Na Wi-Fi. Da, priključen je bio. Pa da, pa kažem. Aj, majke ti mila, ovo je sve smotano toliko. Unable, a izgleda da ga moramo priključiti na... A kaj ga toliko miješaš? Paper. Ma, sve potiskano bez veze. A to je šta? Kakav jark. Znači, šta... Šta printaš, kakav dokumentat printaš. Običan A4 format. O, Isuse, koliko to ima? Ne ide. Odi upona. Hvala. Da, okej.
To je A4. Dobro. Odnosno arč A. Ok. Ok. About. Ništa. Nečega i nečega. Ništa, ja ću ovo maknut. Ma ne. Ja ću ovo maknut. Ovo će me samo bunit. Pa mi ne treba to. Idem ja ponovno u ovu aplikaciju njegovu. Da, pobjeda. Da vidimo, nastavi. Nastavi. Opet me spaja na jarca. Ne mogu više. A dobro kad me spajaš, idi. Aj bok. Pisač je uključen. Je uključena Wi-Fi veza. Je. Kak? Joj, jebem ti. Ok, je. Je, u redu. Daj ugasi video, moram. Okej, daj ugasi. Informacija mi je u pisaču. A zatim provjerite naziv mreže na stranici. Ako želite pisač povezati s mrežom, pritisnite i 4 sekunde zadržite gumb za informacije. A zatim ponovno pritisnite taj gumb da biste ispisali upute. Ok. U redu. Sve je u redu. Pokušaj ponovno. Znači ovako. Prečaci. Dobro. Papir ti je spreman. Tu su ti uputstva. Dobro. Dakle, ovako jebem te jarca na engleskom jeziku. Dobrodošli na naš YouTube kanal. S vama su Gordana i Dražen. Na ovom kanalu Gordana protračenja nema. Tu nema niš, dobro. Ok, sve je tu. Ja više niš ne kužim i gotovo. Samo malo. Ne kužiš i kaj do sad. Okay.
Ne znam, ono, malo... Jednostavno toga, ono... Ovo ništa, tog izgleda neće biti. Sad imamo šta? Bluetooth? Neće ništa. A kako ga zbiraš krivo što? Čekaj da ga probat ugasit. Pa da se sve, samo malo. Moću ja ne da. Čekaj. Grešku nekakvu pokazuj, čekaj malo. Znači ja njega, nešto se tu blasirao valda. Znači ga ja opet uključit, isključit, nek se pokrene ponovno i gotovo. A ja ću ovo dotle ovako gasit. Dobro. Znači ovako idemo. HP Smart. Ovo ću upalit. Gdje? Ko ima je sad tak? Je, sve je provjereno. Tak. Pa sve jebem, joj. Pa zašto nećeš? Ček malo, nema ništa stiska dok... Čekaj što malo. Display ne radi pa. Kužiš display, evo ga. E, ček, stani se da nešto vidim. Početak rada, Wi-Fi, nastavi, da, evo ga, konačno, moja mreža nema lozinku, nastavi. Da vidimo. Joj, krivo sam. Kaj? Ima lozinku, jebi se. Pokušaj ponovno. Tvoja netočna lozinka, pokušajte. Čekaj. Preko tvog se uključuje, preko tvoje lozinke se uključuje. Ljudeki, moramo se odjaviti. Imamo tehničnih problema. Vidimo sljedeće video.